Zdravo svima, danas ću vam objasniti kako možete da kupujete preko interneta skoro jeftine stvari i to preko servisa kupujem prodajem. Iskupit ćemo odmah na početku u pretraživaču prodajem i odmah će na početku da nam prikaže, evo vidimo. Ako biste želi nešto da kupite, vi biste morali ovde u ovom početnom delu pretraživača da iskucite. Primjer, hoćete da kupite frižider. On će vam ponuditi ovde da vi vidite kako se kreće cena i tako dalje. I sve to možete vi da pogledate na način da bude sortirano, na primjer, u nekom mestu, da bude specifično, evo na primjer u Boru, da bude okolina Bora, može, do 25 km, može da bude cena do 15.000 i morate čekirati da bude dinara, naravno. I naravno morate primenite. Kategorija je to već stavljena za frižidere i stavit ćemo da sortira prema jeftinije i da pretražimo sve ovo, da vidimo šta će se desiti. Evo, on će nam ponuditi neke sijalice, neke motore i tako dalje, nešto od 5.000 i tako dalje. A ako vi želite nešto da kupite, evo na primjer gde se prodaje ovaj frižider, naravno to je čovjek je iz Zaječara, on je tu nešto objasnio o čemu se radi, ali ako biste želeli da ga kontaktirate, on će vas preusmeriti da morate se logovati. Evo ja ću se trenutno logovati. I mogu da pitam kakav je frižider i tako dalje. A možete vidjeti, na primjer, oni koji prodaju moje oglase i pogledati nešto što prodajete. Evo kako to izgleda. Na primjer, prodajem laptop Acer ili električni šporet. Evo možemo da vidimo nešto što je moje. Znači to je njegoš, tako, laptop Acer za delove. Dobro. I ako bismo želeli nešto da promenimo od nekom od artikla koje prodajemo, trebalo bi da odemo ne direktno na ovo, nego da odemo na stranu gde piše izmeni. I onda možemo da menjamo sadržaj, na primjer da promenimo cenu, da smanjimo, da povećamo, da stavimo da li to nešto korišćeno ili nešto već neispravno, u ovom slučaju ovaj laptop jeste neispravan, i dodajemo nešto što bi bilo najbitnije za ovaj sadržaj. Najbitnije je moja preporuka da uvijek pišete ono stanje kako jeste. Znači nemojte da kažete da je kategorija nekog predmeta mnogo bolja nego što jeste, nego budite iskreni, nemojte ni vi da varate vaše potencijalne kupce. To je bilo to, najzanimljivije o ovome, vidimo se